Oralnim seksom se mogu preneti apsolutno sve polno prenosive infekcije. Nije popularno u svakodnevnoj praksi da ljudi stave kondom i tokom te vrste seksualnog druženja, ali to je već izbor njihov. Ono što je bitno je da mi imamo informaciju koja je vredna i važna, to je da je oralni seks kao i vaginalni i analni seks. Sve se može preneti na taj način od hepatitisa. Rekli smo da je šansa za HIV mnogo manja tokom oralnog seksa, ali naravno sve se može preneti na taj način.